Mnogi su se mnogo obradovali kad su čuli najavu da on dolazi u goste. Jedini normalan, to su govorili u vezi sa njegovim likom u jednoj od najboljih serija koje smo ikad imali, to je Moj rođak sa sela. Stvarno, šta je bilo sa Mališom posle? Pitali ste se zašto ovaj divni, talentovani mladi čovek više ne snima. On je malo putovao, uživao, radio na nekim drugim stvarima iza scene. I zato nam je jutros gost Lazar Dubovac. Dobro jutro, hvala što govoriš u Studio B. Kako si? Kao nikad do sad. Dinamično? Jako dinamično. U pravu si sad, jesam malo sa druge strane. Postao sam urednik Scene za decu i mlade u Dečijem kulturnom centru u Beograd i pružio šansu nekim novim mladim ljudima do 27 godina da sad oni malo rade, a da ja njima prenesem ovo što sam naučio u posljednjih 20 godina. Odlična je priča o tome da Beogradu nedostaje dečjih pozorišta, zato što to znači da postoji potreba da se u dečje pozorište ide. I nekako je bilo logično sve ovo vreme da malo bude aktivniji dečji kulturni centar na tom planu. Evo tek sada sa tvojim dolaskom u stvari ta scena počinje da živi redovno. Juče, radni dan, predstava u podne, je li bilo publike? Prepuna sala. Stvarno? Da, svetski dan. Vila Grdana? Vila Grdana, ali je Svetski dan pozorišta za decu i mlade, tako da su učiteljice požele da dovedu klince i stvarno su uživali. Meni je bilo puno srce jer su bili radosni i nasmejani, ali nastavljamo dalje, to nije kraj. Šta se još igra? Sada u subotu je sledeća premijera, Put oko sveta. Devojčica koja pije gazirane sokove, jede nezdravu hranu, igra igrice kao i 99% klinaca danas. Poželi da pronađe zemlju u kojoj se ništa ne radi, u kojoj se samo spavi i leži po ceo dan. Našla. Gde je? I uzme knjigu njenog dede čarobnjaka, nađe čarobne reči da krene u tu zemlju, ali ne završi tamo, nego počne da putuje oko sveta i upoznaje svoje vršnjake u Rusiji, Kini, Brazilu, Italiji, nauči da kuva zdravu hranu, da igra futbal, borilačke veštine, da pleše u Rusiji i onda na kraju shvati da je u stvari postoji život i van monitora, i van ekrana, i van mobilnog telefona i izađe napolje i počne da se igra sa drugarima. I sad je jako važno da u stvari dovedemo decu u pozorište, da ne pričamo samo, da ne kažemo evo onog finog glumca, nego da se aktiviramo, kupimo karte, odvedemo, odsedimo sa decom i razgovaramo sa njima o predstavi. Ti si i sve vreme i u vreme te najveće popularnosti koja je bila neverovatna u datnom trenutku radio za decu. Zašto? Koja je motivacija sa jedne strane vas, koji ste profesionalci, a sa druge strane šta pozorište donosi deci? Pa, kod mene je stvarno u pitanju ljubav. Mnogo volim da radim... To se bez ljubavi ne radi, to nema priče. Apsolutno, da. Volim da radim sa decom i za decu i nekako mislim da budućnost ne postoji ako ne negujemo današnje klince. Ako ih samo pustimo, to sam pre neki dan pričao, znam da je lako dati detetu mobilni telefon u ruke i onda ja imam vreme za sebe, mogu da radim šta hoću, ali to nije dobro. Moramo da vaspitavamo decu, zato dođite u pozorište zajedno sa detetom. To je jako važno. Znači, ne samo pošaljem dete, nego ja dođem zajedno sa njim. To je tih sat vremena provedemo kvalitetno, a onda možemo nakon toga da provedemo još kvalitetnije vreme tako što ćemo pričati o tome što smo gledali. Da vidimo da li je dete shvatilo koja je poenta, a sve predstave Dečijeg kulturnog centra za temu imaju naravno ljubav. Ljubav, dobrota, drugarstvo, prijateljstvo, to su neke jako važne teme i o njima je važno razgovarati sa klincima. Je li ima reakcije dok se igraju predstave? Recimo, juče kada je bila Vila Grdana, je li deca reaguju dok predstave još traje? Apsolutno da, i to je bila moja ideja da sve predstave koje postavljamo budu interaktivne. Dakle, da se sruši taj četvrti zid, da dete ne sedi samo i uživa i gleda bajku, što je lepo i to treba da postoji u pozorištu za decu, ali ja volim da srušim taj četvrti zid i da nekako oni postanu aktivni učesnici. Je li ima potencijala da se razvija pozorišna scena Dečijeg kulturnog centra i u kojim sve pravcima? Hoćete li malo angažavati decu da igraju za decu, na primer? Ima apsolutno mesta za razvoj. Ja recimo pripremam za jesen jedan projekat koji nikada do sad se nije radio kod nas. To će biti kombinacija animacije koje će ići preko projektora i glumaca na sceni, a neću da otkrijem i kako će oni koji sede u publici aktivno učestvovati sve vreme. Dakle, potrebno je da se malo modernizuje teatar. Mislim da jezik treba da ostane isti, treba da bude književni, ne treba da dođe jezik sa ulice. Meni je to jako važno jer sam svojevremeno studirao srpski, sada studiram grčki i zaista se trudim da jezik na sceni bude kvalitetan. Koliko je, ne mogu nekako to da prenebregnem, tvoja lična popularnost
doprinela tome da poneseš i projekte koji su ovako od opšteg interesa. Da li ti ljudi dalje prepoznaju kao Mališu, da li te i dalje uzimaju kao zrno normalnosti i razuma u ovom ludom svetu? Apsolutno da. Da. To je dobro. Kada je izašla ta serija, onda su oni mene zaista tako doživljavali, a ja sam u stvari bio potpuno drugačiji, ali mislim da je mene i Mališa promenio, jer u to vreme, kada sam prvi put pročitao taj scenario, prva misla mi je bila odakle ovom čoveku ovako smirenje. Znači, neko ko ima 20 godina, ko trpi sve oko sebe, ćuti, podnosi sva iskušenja, sve poteškoće i nema potrebu da se bori za sebe. Očigledno da su te borbe bile u njemu. U to vreme ja imam isto 20 godina, potpuno sam drugačiji, imam potrebu da sve kažem, ceo sve će biti moj. I mislim da me Mališa promenio i da me Mališa naučio da je ovo što je unutra mnogo bitnije od ovoga što je spolje. A koliko je promenio ljude koji su to pratili? Koliko danas kada ti vide kažu, ok, može i drugim putem da se ide? Sigurno da jeste, zato što, ok, naravno, svi su se smejali, Drakčetu navijali za njega, ali su bili svesni da to nije primer, da to nije način na koji treba da živimo život. Znači, ne treba varati ženu, nije u tome poenta. Oni su se uhvatili za dedu Rajka i za unuka Mališu, zato što su njih dvojica bili nosioci pravih moralnih vrednosti. I sad, kad gledamo ove mlade ljude, čega su oni nosioci danas u stvari? Koja je njihova? Toliko se mnogo promenilo za tih 10-15 godina. Promenilo se okruženje, promenile su se okolnosti. A zanimljivo, ne, u stvari prvo ti kaže, kakvi su ovi mladi ljudi koji radi? Ne, konkretno ovo je sa probice snima. Konkretno ovi mladi ljudi su vrlo slični meni. Ja sam napravio veliku audiciju u decembru, bilo je njih 105, ali meni je bilo bitno da kod svakog od njih izabrao sam njih 15. Jesu to već profesionalni glumci? Svi su profesionalni glumci, da, i to ima i sa Fakulteta dramskih umetnosti, i iz Novog Sada, i sa privatnih akademija, čak ima iz Bosne, iz Prištine, dakle neko ko sam i želeo da prosto svim mladim ljudima pružim šansu, ili veliki broj akademija, a ne postoji tako veliki prostor za rad. I kod svih njih mi je bilo jako važno prvo da vidim da imaju dete u sebi. Jer ako ne postoji to dete, ako je sve ovo što se događa oko nas ubilo dete u glumcu, on ne može da igra za decu. Znači, samo dete može da igra za dete, jer to je opet ta ljubav. Znači, ljubav prepoznaje ljubav. Tako da su ovo divni mladi ljudi, puni ljubavi, maštoviti, kreativni i zaista mi je bilo zadovoljstvo da radim sa njima. Juče je izašlo veliko globalno istraživanje o sreći. Juče je bio Svetski dan sreće. Srbija je 37. od 143 zemlje. Malo smo se podigli. Dakle, to je nezavisno strano istraživanje. Ne može ništa da se kreira u smislu da sad kao političari bi volili da smo mi srećni, pa su oni naručili istraživanje. Nisu. Globalno istraživanje, to je ono istraživanje u kojem su Danci najsrećnija nacija već godinama. I mi koji kažemo svaki put kad vidimo to istraživanje, blago ovim Skandinavcima kako oni dobro žive. E sad, u uzrastu do 30 godina Srbija je treća najsrećnija zemlja na svetu. Prva je Litvanija, neverovatno uređena zemlja, malo se to zna. Druga zemlja je Izrael, ne Palestina nego Izrael, jedna po standardu najboljih zemalja za život na svetu. Treća, najsrećnija zemlja za mlade do 30 godina je Srbija. Lazar Dubovac je mnogo putovao po svetu i to kao mlad, stalno ide uz njega. Je li to realno? Tek posle nas u Island i Danska, recimo. Da, nisam to znao. Da. Ovo mi je baš nova informacija. I meni je. Ja sam to stavila na sve svoje društvene mreže, pitajući ljude o čemu se ovde radi. Kako to? Da, koje su merila, sam pokušao da shvatim. Merila su razna, od dostupnosti školovanja, preko zdravstvene zaštite, bezbednosti, društvenog života, mogućnosti da se živi, a da se ne uzima kredit. Dakle, ima više parametara. Školstvo, zdravstvo, putovanja, naši ljudi mnogo. Ti si sam mnogo putao u posljednje vreme, jel? Je, pa da, posljednjih 10 godina dosta putujem. To stalno pričam i to dajem savjet mladim ljudima. I to na neke potpuno neobične destinacije. Ranac na leđa i putujte. I dok li si stigao, tako? Sada u januaru do Filipina. Recimo, Azija je vrlo zanimljiva. Oni sigurno nisu zemlje koje su dobre za život. U kom smislu? Jako su siromašni. Tipa Indija ima 1.200.000.000 na stanovnika. Ja mislim da oni ne mogu ni za hleb da zarade, jer postoje previše ljudi na malom prostoru, ali ta sreća i ta ljubav koju vidite kod tih ljudi, to je neverovatno. Čuvena rečenica koju stalno govorim, nemaju ništa, a hoće da vam daju sve.
Oni deluju srećno, ali ova anketa kaže da baš i nisu. Dakle, kako vidiš mlade ljude u Srbiji? I ove koji igraju za decu i decu za koju igraju i sebe u celom sistemu? Pa ne znam da li je razlog, vidim da su mladi ljudi nekako bezbrižni, to je činjenica. E sada, da li je to zato što se kod nas živi, kod roditelja, odnosno u roditeljskoj kući do te 30. godine koju smo ovde uzeli sada kao merilo? Upravo mi sad to prolazi kroz glavu, jer znam mnogo ljudi koji imaju čak i više, 30-35 godina, koji dalje žive ušuškano kod mame i tate, mame i tate ih izdržavaju, ne razmišljaju o tome da treba da nekako se pokrenu i da sami zarade svoj dinar. Tako da je moguće da je to jedan od razloga zbog kojih se nekako osjećaju bezbrižno i živi neki lagodan život. Ja sad ne znam koje su to šanse koje mladi ljudi imaju danas kod nas. Da li morali bi to sa njima da razgovaramo? A evo razgovaram. Pa ne, ti se boriš za svoju šansu? Pa ne, dobro, da, ali ja više nisam mlad. Ja sam u petoj deceniji, tako da lagano sam... Nemoj da nam rušiš Sneška da je mališ ostario, molim te. Lagano sam zakoračio i sad ja znam, ja sebi pravim šansu od kad znam za sebe. Znači, od početka, od kad sam završio akademiju, tad sam napisao svoj prvi tekst, okupio prvu ekipu i počeo da radim. I mislim da ljudi koji žele da rade, koji su kreativni, uvek mogu da pronađu neki prostor. Tako da, mislim da je i pitanje sreće individualna stvar. Dakle, postoje ljudi koji imaju sve, a nisu srećni, a postoje ljudi koji nemaju ništa, a presrećni su. Tako da, zato kažem, bilo bi dobro možda da ovde sad imamo sagovornike, neke ljude koji imaju 22, 23 godine. Ja bih im baš postavio pitanje šta je to što tebe čini srećni. Ne znam, ali vidiš kako smo visoko. Kako smo visoko ocenjeni. Ovo nije istraživanje koje smo mi radili, tako da nema prevare. Ne brinite ništa. Mnogo hvala što si bio jutros. Vidimo se u subotu u podne. Ima još karata za Put oko sveta? Ima. Informacije su na našem sajtu dkcbrs i imamo partnere Tickets.rs, mogu online da se kupe karte, zato što naša blagajna radi samo sat vremena pre početka predstave. Znači, sad u subotu dođete posle 11 sati i možete da kupite karte za Put oko sveta. I to nije kraj, jer narednih 6 subota, 6 premijera. Znači, tako pokrećemo repertoarsko pozorište. Ne jednom predstavom. Što ste ambiciozni. Pa da, ali ako uradimo jednu predstavu, onda nekako nismo pokrenuli pozorište. Ako uradimo 6, onda smo zaista pokrenuli pozorište, imamo gotov repertoar. Sada, dakle, do 20. aprila su premijere, a nakon toga imamo reprize. A koji će biti igrajući dani? Svake subote u 12. Svaka subota u 12 predstava u Takovskoj 8, Dečiji kulturni centar. Nova pozorišna scena za decu i nova šansa da se za njih uradi nešto kvalitetnije, dugoročno kvalitetnije nego da im date mobilni telefon ili tablet u ruke ili ih odvedete u tržni centar. Lazar Dubovac bio sa nama.